Koja škola je u pitanju? Vukarađić. Vukarađić. Danas ste polagali kombinovani test, kako je bilo? Pa, super. 20 pitanja, je li tako? Da, tako. Jesu bila teška? Malo. Malo? Se dobro spremio za ovaj prijemni. Da. A juče, matematika, prekjuče srpski, se dobro uradio? Da. Oni su bili malo teške, ali dobro. Šta planiraš da upišeš? Tehničku. Tehničku školu ovde u Pirotu? Da. Super. A vi? Dobro. Kako ste uradile danas? Dobro. Dobro. A juče? Isto, dobro. Isto, super. Po vama, koji je test bio najteži? Srpski, matematika ili danas kombinovani? Kombinovani. Da. Kombinovani. Neka pitanja su bila baš čudna. Da. Treba razmišljanje logično. Odlično. I šta vi planirate da upišete? Ajde prvo ti. Gimnaziju. Gimnaziju. Isto gimnaziju. Znači sve tri zajedno? Da. Bravo. Koja škola? Vukarađić. Danas ste polagali kombinovani test. Kako je bilo? Pa nije bilo teško. Očekivala sam mnogo teže. Biologija je možda bila malo teža nego što inače. I fizika. 20 pitanja. Koliko si uradila? Sve. Odlično. A kako je bilo juče i prekjuče na testu? Pa malo teže nego što je bilo na probnom, ali opet nije toliko teško. Šta planiraš da upišeš? Gimnaziju.